dve prelepe lutke. Hvatajte! Svakoj po jednu. O, super! A šta da radimo sa njima? Ja želim tortu sa lutkom. Počnite da spremate. Naravno! Hajde da stavimo lutku pravo u tortu. Sjajno! A sad ću ukrasiti samu tortu. Koristit ću raznobojne Oreo kolači. Sjajna ideja za dekoraciju, zar ne? Lomim Oreo na dve polovine i ređam u krug po celoj torti. Odlično! Izgleda tako primamljivo. Svaka mi čast. A šta dalje? O, to su bombone njorc. Ekstra. Odlične bombone. Sipat ću ih na sto. A sada uzimam pincetom svaku bombonu i lepim je na topić Barbie. Napravit ću lepo srce, a na repiće ću prečvrstiti lizalice. O, moja torta je ispala predivna. Pa dobro, i ja imam super ideju. A za početak treba preliti tortu čokoladom. Treba mi što više čokolade. Odlično! Sada vadim kalupe u obliku cvetića. U svaki kalup ću sipati čokoladu. Tako je. Super! A sada hladim i prevrćem. Eto, dobili smo prelepe čokoladne cvetove. Okrasit ću tortu njima. Sada uzimam poslastičarski šablon i napravit ću otisak na čokoladnom fondanu, a zatim ću iseći deo sa šarom i vadim ga. Zalepit ću na vrh, a zatim ću ukrasiti čokoladnim cvetovima. O, Pringles! Vadim čips i umačam ga u čokoladu. Ispalo je super! Preko stavljam čokoladnu bombonu, a zatim čokoladni prsten. Dobila sam čokoladni šešir. O, ekstra! Ja imam pravu čokoladnu princezu. Vivian, probaj! O, sjajno ste smislile! Probat ću prvo ovu šarenu tortu. Tako je lepa! O, čak su i kore šarene. Ovo je ukusno! Sada hoću da probam čokoladnu tortu. Wow, kore su također čokoladne. Odlično. I ko će pobediti? Znam, Jennifer. To, pobedila sam. Prva pobeda je moja. Ja imam slatku princezu i zlu vešticu. Gledajte! Wow, to je veštica sjajno. A ja sam dobila lepu princezu. Hvala, Vivian. A šta da radimo? Morate da im napravite dvorac. Počnite. Ja znam šta da radim. Za početak skinut ću drugi sprat. Tako je. A prvi sprat prekrivam roze kremom. Da, tako je. Razmazat ću. Super. Dalje uzimam Oreo. Probat ću ga. O, obožavam. Smislila sam da napravim kule od Oreo kolača. Eto. Dalje vadim žvaku Huba Buba. Izvlačim rolnu. I treba je razvaljati. Da. A sada uz pomoć šablona pravim crtež. I seći ću ovaj deo. Op! Kako divno! Umotat ću kornet. I to je to. Stavit ću na kulu. Ovo stvarno podsjeća na kule, zar ne? Ovdje obavezno treba staviti vrata, a ovdje dodatne zidove, kao od plave cigle. Wow! Jennifer, svaka čast! A moj dvorac će biti ljubičasti. Dodat ću lepe zelene detalje.
Ispalo je slatko i obavezno ću staviti kule. One moraju biti u svakom dvorcu. Posle vadim marshmallow, treba ga malo zagrejati. Da, savršeno je lepljivo. Pogledajte, napravit ću slatku paučinu po celoj torti. Dodajem žele oko, slatkog pauka i slepog miša. Ekstra, Vivian, probaj. Oho, jeste li ovo sami smislile? Ne mogu da verujem. Hoću da probam prvo ovu tortu, izgleda magično. Probat ću. O, to je prelepo. A što je ovo dole? O, kakva slatka kula od keksa. Probat ću. Super, svidelo mi se. A, dakle, šta dalje? O, ovaj dvorac je tako mračan. Hoću da probam. Kako se lepo rasteže marshmallow. A sad ću da probam žele oko. Baš je ukusno. O, kakav sladak slepi miš. I on je ukusan. Oduševljena sam. Ova torta je prelepa. Ali ko će pobediti? Odlučila sam. Opet Jennifer. Šta? Haha, već je druga pobeda moja. To. Devojke, imam nove lutke. To su slatka Barbie i prelepa sirena. Hvatajte. Ja sam uhvatila sirenu. A ja imam slatku Barbie. Ona je tako lepa. Smislila sam super zadatak za vas. Napravite tortu u obliku kauča za lutke. Šta će sireni kauč? Janice, imaš li ideje? Naravno, a za početak treba iseći potrebni oblik od kore. A dalje ću sastaviti tortu, to je lako. Samo ređam kore i krem. Opet kora i opet krem. Ekstra! I napravit ću naslon od kore. Super! A zatim pokrivam tortu roze fondanom. Odseći ću višak. I dodati lepe detalje. Napravit ću udubljenja. Kao da je to vrlo mekan kauč. O, kako divno. Super. A sada vadim različite slatkiše. Eto ih. Sa strane ću tortu ukrasiti čokoladom i marshmallowom. Kako slatko. A ovdje ću dodati karamelu. A dole ću poređati male marshmallove i mnogo karamele. A sada mogu staviti lutku na kauč. Kod mene sve spremno. Jennifer, a jesi ti nešto smislila? Da, ja ću uzeti glazuru i sipati je u kalup iznad torte. Tako je. Preko ću sipati plave šljokice. Ekstra, a sada dižem kalup. O, kako lepo glazura teče po torti. To je baš ono što sam htjela. Sada uzimam paletu sa kremom. Mešam boje. Tako je. I pravim prelepe talasa od krema. Kao da je to more. Odlično. A sada vadim najukusniji keks na svetu. Treba ga izmrviti. Uradila sam to rukama. Sada sipam sve na tortu. Ovo baš podsjeća na pesak. Odozgo ću staviti školjku i sirenu. Uspela sam. Probaj. Kako je super Jennifer smislila ovo sa sirenom i školjkom. A ovdje je baš pravi kauč. Sad ću da ga probam. A dakle, izvini Barbie, ali pošću pačet po kauča. Jako sam gladna. Ovo je ukusno. Idemo dalje. Sad ću probati tortu sa sirenom. Izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Pa, obična torta. A dakle, Janice je pobedila. Čestitam. O, to, moja prva pobeda. Tako sam srećna, hvala. A to Nido? O, znam, hoću ovakvu lepotu.
Šta? Okej, dobro. Sad ću sve uraditi. Ups. Dobro, hajde da počnemo. Sloj fila, zatim kora. I pravim tako nekoliko slojeva. Odlično. Sada prelivam ove neverovatne kore kremom. A zatim ću brzo zavrteti to. Odlično. A sad mi treba moj sef. U njemu imam nešto veoma zanimljivo. Samo pogledajte kakva lepota. A sipat ću ove lepe šljokice na tortu. To je jednostavno neverovatno. Da, divno. A sada ubacujem lutku unutra. Da, tako je. Svaka mi čast. Šta? Sad ću ti pokazati pravu lepotu. Da, to je tako ukusno. Da. Ja ću preliti svoju tortu pravim zlatom. Ovo će biti najskuplja torta na svetu. Pogledaj kako lepo curi zlato. Nevjerovatno. I ubacujem u nju moju zlatnu lepoticu. Što? A ja ću nastaviti. Kako lepo miriše. Pogledajte ljudi, kakav lep fil. To je nevjerovatno. Dobro, sad ću ukrasiti donji deo. Da, super. Ali to još nije sve. Uzet ću ove prelepe bombone. Umočit ću ih u roze glazuru. A zatim u roze prah. To će biti prelepo. Odlično. A sad će mi trebati ova slamka. A sada pucam. Samo pogledajte kakva lepota ispada. Zar to nije sjajno? A ovo mi više ne treba. Hej, šta je to bilo? Melisa? Dobro, nastavit ću da ukrašavam haljinu moje lepotice. Kakve divne čokoladne ruže. Da, to je baš slatko. Hej, možda želiš još? Eto ti. Ukusno, hvala. Ti nisi normalna? Imam ideju. Sad ću napraviti najlepšu haljinu. I ovdje. Okej. A sad će mi trebati čista posuda. Gledajte. Ovo je pravo zlato. Sipat ću ga u ovu posudu. Da, super. A sada dodajem čokoladni sirup. Tako je. Da, gledajte. Zvezda se stvrnula. Sad ću ukrasiti ovim zvezdama haljinu. Svaka mi čast. Ne, kod mene će biti mnogo bolje. Pažnja svima. Sad ćete vidjeti najlepšu lutku u najlepšoj i najskupljoj haljini. Zakačit ću ovo ovdje. Šta? U ove bombone svakako treba sipati roze šljokice. Da, tako je. A sad ću malo potresti. Da, sad imam prave roze bombone. To mi odgovara. Stavit ću ove bombone ovdje. A na vrhu će biti mašna. Da, svaka mi čast. Šta to tako duva? Kako volim da pevam. Vidi šta si uradila. Ups, izvini. Htjela sam samo da otopim čokoladu. Da, dosta je. A sada otvaram. I sipam ovu čokoladu u kalup. Da, tako je. Sve je spremno. Pogledajte. Ovo je prava zlatna kruna. Divna je. Da, obe smo se dobro potrudile. Pogledaj. Wow, kakve su one lepotice. Hoću što pre da probam. Da, ovo je ukusno. A sad ću probati sljedeću lepoticu. I to mi se sviđa. Teško izabrati. Dobro, neka bude ova. Da, ja sam pobedila. Znam, gledajte. Treba mi ovo, devojke.
Nema problema, sad ću sve uraditi. Uzet ću svoj sanduk. Hajde da vidimo šta je unutra. Da, super. O, imam ideju. Sad ću staviti ovu tortu unutra. Zatim treba malo potresti. I eto. Gledajte šta sam dobila. To je prelepo. A sad mi treba nož. Sklonit ću ovaj komadić. O, šta se ovdje dešava? A, fuj, ovo treba brzo da se skine. Možeš li da paziš? Ne mogu. Ovo stavljam ovdje. A sad ću uzeti malo bombona i prefarbati ih u boju koja mi treba. Još malo? Da. Čini se da je sve spremno. Lepota. A sad ću sipati bombone u ovu fioku. Sjajno. Zatvaram. Šta? Šta radiš? Ovo mi više nije potrebno. Pogledaj šta imam. Moramo održavati čistoću. Tako je. I ovo ću skloniti. O, to je stvarno sjajno. I ne zaboravljam na prst. Hvala ti. Volim te. Mua, mua, mua. A dobro, ja ću nastaviti. A zalivam čokoladom kalupe. Tako je. I još jedan. Gotovo. Pogledajte kakvi su cvetići ispali. Odmah ću ih staviti u vazu. A sad ću uzeti moje nevjerovatne bombone i staviti ih ovdje. O, da, to je divno. A sad ću posaditi moju princezu. Oh, kako sjajno, zar ne, Melisa? Pa onako. A meni još nešto nedostaje. Da, imam sjajnu tašnicu. U njoj je ovakvo ogledalce s ružem. Da, to je ono što treba. Sad je kod mene sve spremno. Wow, ovo je nevjerovatno. Wow, svaka vam čast. Od koga da počnem? Dobro, probat ću prvo ovo. Da, super. A kakvo je ogledalce? Sad ću ga probati. Da, baš ukusno. Okej, hajde da vidimo šta imamo ovdje. Izgleda super, a kakav je ukus? Ekstra! A šta je unutra? Oho, koliko bombona ima unutra! Tako su ukusne! A rešeno, to je pobednik! Čestitam! Da, pobedila sam opet. O, tako su lepe! Uzmite, devojke! O, ali čini mi se da je nešto nedostaje. Da, evo, napravite mi ovo! Pa dobro. Okej, hajde da počnemo. Treba će mi nekoliko kockica zlatne čokolade. Pretvorila sam je u mrvice, da. A sad ću uvaljati tortu ove mrvice. Pogledajte kako sija. Neverovatno lepo. Sviđa mi se. Wow, to je stvarno sjajno, svaka ti čast. Dobro, gledaj šta ja imam. Ovo su najukusniji kolači. Ali treba ih obojiti u roze boju. Tako je, sad je to ono što treba. Super. Stavit ću ih ovdje. I ne zaboravljam na krunu. Gledajte šta još imam. Sad ću da probam. Ne! Šta? Jao, kako kiselo! Dobro, imam ideju. Sad ću napraviti nešto s ovom bombonom. Biće veoma zanimljivo. Da, tako je. Gledajte. Uspela sam da napravim ovakvu lizalicu. Stavit ću je ovdje. Sada konjiće. I našu prelepu lutku. Ja sam završila. A šta je kod tebe? Aha, kakvi divni konjići. Stavit ću ih na tortu, tako je?
Dodajem kišobran. A sada lutku. To je nevjerovatno. Kako ti se sviđa, Melisa? Stvarno cool. Završili smo. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. Da, to je mnogo ukusno. Okej. A sad ću uzeti ovog konjića. Probat ću ga. Da, cool. Na redu je roze torta. Hoću da je probam. Miris je ekstra. A ukus je još bolji. Još nisam probala ovog konjića i ovaj kolač. Pa onako, ni nešto. Dakle, evo pobednika. Konačno, da! Wow, koliko različite hrane. A šta ćemo sa njom? Sve jednostavno treba da mi napravite tortu. Pa to lako, naravno. Evo i torta. Odmah ću da je ukrasim. Uzet ću paletu sa roze kremama. Tu su savršene roze nijance. Kakvi su to zvuci? Rumi svira saksofon. Wow, kako lepo. Baš mi je trebala muzika kao pomoć. Dakle, istiskam kremu na tortu. Savršeno. Hvala na pomoći. A sad ću rasporediti kremu po torti. Barbie, baci kocku. A sad je moj red. Ja imam slatko roze i jestivu hartiju. Tako ukusno, treba je iseći. Iseću krugove. Ne ide mi. Dobro, uzet ću veće makaze. A sada sečem krugove. Uspelo je. Savršeni su. Šta je, Rumi? Ups, izvini, molim te. Makaze su bile toliko velike da sam slučajno isekla tvoju tortu, izvini. Sve sam popravila. A gde sam stala? Tačno, jestiva hartija. Napravit ću od nje cvijeće. Pogledajte. To uopšte nije teško, ali tako lijepo. Okrećem i eto, dobila sam prelepe roze ruže. Ukrasit ću tortu njima. Ostalo mi je malo kreme. Sad ću da ukrasim svoju tortu. Joj, kako divno. Torta je ispala tako slatka. Sviđa mi se. Opet glasna muzika od Rumi. Prestani. Izvini, Barbie, ali ne mogu da živim bez muzike. Sad čekaj malo. Ovo je moj solo. Jehu! Eto, a sada mogu da ukrasim tortu jestivim kristalima. Joj, kako je samo lepa. Mnogo mi se sviđa. A sad ću da pevam. Odlično. A evo i mojih nota. Uhvatila sam ih. Sad ću ih zalepiti na moju tortu. Da. I dodajem figurice mog tima. Idealno. Moja torta je spremna. Tako je lepa. A Barbie, a kako si ti? A meni je ostao poslednji dodir. Napravila sam jestivi krevet. Stavit ću ga na vrh. Posadit ću Barbie i okačiti lep suncobran. Odlično je spalo. Nevjerovatno. Oho, već ste napravile torte. Odlično ste se potrudile. Probat ću prvo ovu roze. Miriše odlično. I ukus je ekstra. Odlično, a sada torta Rumi. Šta se to dešava? Dakle se ovdje pojavio demon. Devojke. Sad čekajte. Sredit ću ja to. Treba samo da mu pojedem slatku glavu. Bilo je ukusno. Gotovo. A sada da probam samu tortu. Tako je lepa. Da ocenim ukus. Nije loše. Ali ko je pobedio? Rešeno. Obe ste pobedile. Čestitam. Da, pobeda je naša. A sada morate da mi napravite palačinke. Odlična ideja. Treba da otpevam. Šta? Rumi
probudila se i ne reaguje? Dobro, posle ću rešiti to. Treba odmah početi da kuvam. Za početak ću razdvojiti belance i žumance. A sada mešam žumance sa šećerom. Odlično, sve mutim. Super! A sada prelazim na belance. Dodat ću roze boju. I također mutim. Treba da se dobije pena. A sada sve mešam sa žumancima. Tako je, gotovo. Hajde da ispečemo palačinke. Imamo odličan rozeti gaj. Wow, prva palačinka je već gotova. Idealno. Sad ću napraviti celu hrpu palačinki. Tako lepo mirišu. Rumi bi već trebalo da se probudi od mirisa. Ništa ne radi. Šta ako udarim? Ne, to neću raditi. Bolje da uzmem kalup i isečem oblik medveda. Da. A sad ću dodati detalje uz pomoć tečne čokolade. Kako slatko ispalo. Rumi se još uvek nije probudila. Ovo je moj trenutak. Sad ću iskoristiti svoje moće do maksimuma. Pripremit ću idealno jelo. U tome će mi pomoći mnoštvo mojih ruku. Pripremit ću odmah 4 testa. 4 puta veće porcije za isto vreme. Palačinke će biti ljubičaste. Tako su lepe i primamljive. Eto, dobila sam 4 hrpe. Gledajte. Da. Gotovo. A Barbie, šta kažeš? Ja sam u šoku. Ovo je tako super. Moje palačinke sada izgledaju dosadno. Tačno, dodat ću jagode. Odlično. Ali jagode sa bananom su još ukusnije. Tako da ću dodati ju. Kakva lepota. Ovakav film će se svima svidati. Dakle, dobila sam palačinka sendviče. Šefe, probajte. Svaka čast. Baš sam stigla da ogladnim. Hoću da probam Barbino jelo. Njene palačinke su divne. Da, jako su ukusne. A šta je ovdje? Opa, ljubičaste palačinke. Tako su pufnaste i ukusne. Rešeno, Rumi je pobedila. Ovo je moja lična pobeda. A sada želim cupcake. Oho, šta to tako ukusno miriše iz Rerne? Wow, pa to su naši kolači. Ali tako su dosadni. Dobro, za početak ću promeniti papir na roze. Tako je bolje. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Prvo mi trebaju Skittles bombone. Treba izdvojiti samo roze. Stavljam ih u činiju. Dodajem šećer, šlag i sve mešam. Dobili smo krem sa ukusom Skittles bombona. A sada treba ukrasiti kolači. Tako su lepi. Rumi, šta? Ne. Dobro, pojedi već to. Hvala, Barbie, tako sam gladna. I uzet ću još ovaj. Dobro, nije mi žao. Ok, složit ću od kolača oblik haljine. Dodat ću traku, čarobni štapić i krunu. Nešto nedostaje. Tačno. Lepe cipelice. Lako ću ih napraviti od kolača sa konfetama. Prvo treba otopiti belu čokoladu. A sad ću od bele čokolade napraviti oblik za John. I dodat ću lepe detalje. Odlično. Sve ću sastaviti, a štikla će biti od slamčice. Gotovo. Ispalo je tako dobro. Hej, Rumi, zašto nemaš ništa? Ne brini, sad ću brzo napraviti kolači. Uzet ću ovo. Odozgo ću sipati šlag, puno šlaga. A zatim ću ukrasiti sve kotkicama. Tako je. A sada sečem kolač. Unutra stavljam slatku pljeskavicu, soseve od kreme, lepinju od mastike i poklapam drugom polovinom cupcake-a. Dobila sam slatki burger. Sjetila sam se.
napravit će od kolača? Pakovanje nudli? Da? To izgleda cool, jel da? Sad ću sve lepo poređati i eto, ja sam završila. Šefe, probajte što pre. Prijatno! Dobro, probat ću prvo rumino jelo. Čokoladni štapići. Ukusno. Tu su čak i nudle, zanimljivo. Okej, a sad ću da probam jelo Barbie. Joj, to izgleda slatko. I ukus je tako nežan. Nevjerovatno ukusno. Ali ko je pobedio? Dajte da razmislim. Barbie, ti si pobedila. Da, hvala! Čekajte, šefe, uz moje jelo ide i pesma. Slušajte. Hrana sa koncertom, zanimljivo. Tu su čak i kokice. Dajte mi još da razmislim. Da, Rumi je pobedila. Da, pobeda opet moja. To nije fair! Šefe, čao! A da li znate da je ovaj štapić zaista čaroban? Sad ću vam dočarati divnu odeću. Šta? Oho, ja sam princeza! Kako je to super! Barbie je pobedila! Ćao svima! Pogledajte svoje zadatke! Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super! A moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. A zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično! Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje.
Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. O, gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Biro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. O, da. Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. O, kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno. Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? A evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Bananini. Boneka Ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, stala si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo. Sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smiješna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako. Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde.
Nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. A jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija. Sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela. Ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ja, ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je, belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. A, prijatno. O, ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O, Bože! Šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj! Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukusni i lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O, da, klasika je najbolja. Ovo su moje omiljene igračke, balerine Kapućina i krokodilo Bombardiro. A da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Vide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni! On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Ne vide. Kakvu to imaš tehnologiju. Robote, daj krem. Gde je moj robot? Bio ovde. Gde ste ga stavili? Bako, šefe. Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. Ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je.
A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno. Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? O, kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. O, da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. O, da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. A šta to leti prema meni? O, liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekriću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae, a nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste već sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu! Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno! Probat ću. Oduševljena sam! Ovo je jako ukusno! Mnogo mi se sviđa! Like! Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno, ovo je balerina kapućina. Sad ću odseći parče. Da vidimo. Wow! Kako je lepo unutra. Probat ću. Oho! To je mnogo ukusno. Ne mogu se zaustaviti da jedem. Bako, ti si najbolja. A šta je ovdje? O, kako slatko. Čak mi je žao da je jedem, ali moram. Dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. Jao. Zanimljivo. Sviđa mi se. Znate šta? Odlučila sam. Pobeđuje Baka. A što je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću. Spremite mi picu. Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo.
Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, bako, kakve ti imaš metode, surove. A bitno je da se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku pizzu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti nutelu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu. Ne sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. Čekajte. Šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. Šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! Tako sam dugo čekao ovo. Vi ste luzeri. Smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izgleda super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mleko. Da, ovako. Sad ću imati mleko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mleko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i iscedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. Ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Uspjeli ste, A što je ovo? Brokoli? O ne, to loš znak. Okej, probat ću. Ništa gore nisam pila. Dobro, a šta je ovdje? Ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kuglicama. To odobravam. Super! Meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio! Sad ću ispeći barbike moje mlađe sestre. Samo da baka ne vidi.
Zdravo, bako. O, da, kako si te meni dobar dečko, imaš tako lepe obraziće. Ma šta se sa lutkom dogodilo? Zak, jesi li to ti uradio? Smislila sam, napravite za mene jelo u obliku dinosaurusa. Naravno, ja čak znam šta ću da radim. Hoću da napravim tortu. To će se sigurno dopasti maloj Tari. Dakle, prvo mi trebaju kore fil. Sastavit ću tortu. Važno je staviti između svakog sloja što više fila. Tako je. Zatim ću odseći sve suvišno. Treba raditi sve pažljivo. O da, odlično mi ide. Preko ću staviti zeleni krem i treba sve to razmazati. Uradit ću to uz pomoć specijalne lopatice. Wow, kako lepo. Dodat ću još detalje iz marcipana. Ne smem to jesti. Dakle, rep, šapice i lice. O da, a odozgo ću napraviti detalje od krema. Gledajte, to liči na bebu dinosaurusa. O, kako slatko. O, da, sjajno. A ja sam odlučila da napravim kolač u obliku dinosaurusa. Dakle, prvo treba iseći oblike dinosaurusa, tako je. A zatim ću popuniti sve šarenom glazurom. Koristit ću crvenu, zelenu i belu. Eto. Sad ću to sve staviti u revnu. Gledajte, izgleda jako ukusno. Zak, kakvo je to čudovište? Ajoj. Ojoj, bako, zašto tako vičeš? Uplašila si me. To si ti mene uplašio. O, ti si me još i udarila. Dobro, meni treba Nutella. Hoću da polijem masku Nutellom. To je odlična ideja. Gledajte šta će biti. Sipat ću što više Nutelle. Zatim uzimam M&M's bombone. I ukrasit ću masku bombonama. O da, to će biti baš moćno. To je to. A sad mi treba Oreo. Ovi kolači su tako ukusni. Stavit ću ih kao oči. Gotovo, uspeo sam. Moram da se udaljim na kratko. A Zak, gde ćeš? Čudno. Dobro, Tara, a možeš da probaš. Wow, koliko slatkiša. Probat ću prvo ovo jelo. To su kolači. Ukus je ekstra, ali suviše dosadno. A šta je ovdje? Wow, pa to je torta. Ja obožavam torte. Sad ću da probam. Pravi užitak. A sad ću probati posljednje jelo. Opa, to je Oreo. Sad ću da probam. A sad ću probati sve ostalo. Dinosaurus. Ja sam opasan dinosaurus. Sad ću sve uništiti na svom putu. Bako, spasi me. Spasi. Ponestale su mi sve čokoladice. Gladna sam. Čekajte, je li to moja Barbie? Šta radi kod šefa? Dobro, onda napravite jelo u stilu Barbie. Jel može? Treba da razmislim. Dajte mi sekundu. O, znam. Za početak ću napraviti testo. Brašno, šećer, jaja i mleko. Da. Promešat ću sve to. Ispalo je idealno testo. Iz njega ću iseći krug. Eto. I sklonit ću centar. Zatim uključujem rernu i stavljam testo da se peče. Ostalo je malo sačekati. Šta? Zašto me tako gledate? Nisam uspela da ubacim u rernu. Ajoj! Kako je čudna. A ja sam odlučila da napravim burger. Za početak ću napraviti pljeskavicu. Treba ispršiti. Da, sa dve strane. Kako lepo miriše. Zatim ću sastaviti burger. Lepinja, salata, paradajz, posle pljeskavica, sir i roze sos Barbie. A moja mala Tara će biti oduševljena. Posle stavljam salatu i pokrivam sve roze lepinjom. Ja nisam ništa smislio.
Šta da radim? O, znam. Došla mi jedna ideja. Svi znaju koktel Grima Shake iz McDonald'sa. Sad ću samo da zalepim na njega stiker Barbie, odozgo ću staviti šlag i to je to. A, i obavezno treba dodati konfete. Ubacujem slamčicu i to je to. Sestra čak neće ni shvatiti da ona pije Grima Shake. Dakle, ja sam završio. Ja sam se vratila. Kore su mi spremne. Evo ih, gledajte. Sad ću preliti kore roze nutelom. Ispada tako lepo. Zatim sipam u centar plavi žele. O, da. Kako ukusno. To podsjeća na pravi bazen, jel da? Ali to još nije sve. Sad ću dodati detalje. Dakle, treba mi palma, stepenice, suncobran za plažu i dušek na naduvanje. Šta mislite? O, baš zanimljivo. Došla mi je zlokobna ideja. Meni treba Barbika moje sestre, ali samo njena polovina. Druga polovina će biti u obliku ribe. Sada šaljem sirenu da pliva. A šef nije ništa primetila. Tyra, brzo probaj. O, jeste napravili sve ovo za mene? Tu je čak i Barbie. Što? Ju, fuj, to je riba, kako odvratno. Sad ću povratiti. Okej, šta je ovdje? Opa, roze burger. To izgleda super. I ukus je ekstra. Idemo dalje. Ovo je Barbie koktel. Čekajte, ili nije? Pa to je Grima Shake. Ne. Sad ću eksplodirati. To je bilo moćno. Moj plan je uspeo. A ja hoću McDonald's. Krenite. Okej, ja imam gotov pomfrit. Sad ću ga otvoriti. Sve sam prosula. Bako, izvini, molim te. Treba da budeš pažljivija, Tyra. Ja nisam namjerno. Dakle, stavljam pomfrit u toster. A sada čekam. Bako, a šta si ti smislila? Ja sam odlučila da napravim nuggetce, moja mila. A prvo umačem u brašno, posle u jaje i prezle. Pržim na tiganju. Sa dve strane do rumene boje. Odlično. Da, svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moje jelo? Izgleda dobro, ali ja pravim bolje. Okej, ja ću napraviti veliki cheeseburger. Wow, to zaista izgleda ukusno. Čekajte, miriše na izgorelo. Vreme je da izvadim svoj pomfrit. Super ispalo. Eto, Zak, probaj. Baš brzo ste završili, svaka vam čast. Gde su naše jela? Već su kod Zaka. Kako cool. Hoću da probam prvo pomfrit. Nije loše, a šta je to? Opa, nuggetsi. Da, to je zaista ukusno. Sviđa mi se. Šta je ostalo? Opa, burger. To izgleda kao nešto što će mi se sigurno dopasti. Sad ću da probam. Pravi užitak. Ja hoću da pojedem sve do kraja. Znate šta? Sve mi se dopalo. Čestitam. Šta to znači da smo svi pobedili? Pa to nije zanimljivo.